se ovo ljubo. Smara. Daj, pušti jebote. Ko su? Daj će nam velika toga. Probaj velika toga. Malo si gešao. Ima knjigu iz fizike. Jel to svega ti imaš knjigu iz fizike? Aj. Jes, nije odmorio ovo. Nije odmorio. A nemoj, pa neću bačat avioni. Pa nemoj, pa šta ću uraditi isto tamo? Trebaš posta sam. A nemoj, pa šta ću raditi tamo isto? Ima ga po sredali. Ovog čuda sam se pomjerio, već se Ima sve, gdje ima ga preko čitavu. A posle se vraća, znaš kako padne? Poslijeva, znaš kako je? Onda ću doći. Ne znam. Ima nešto, ne. Neka, jedan. Vas koji se čuo s Đurićem. Šta kažeš? Idete, gdje li vas? Šta je? Ima postavljaju preko čitavog ekrana ga ima. Koga? Zamiro. Zamiranje. Što će? Možemo ga tako vatno povući. Opuši se radi. Pitaj ga, Ljubo, daš li žensku? A? Pitaj ga, Ljubo, imaš li žensku? Profesore, ima li ženski? Ima li, a? Čuška, je sramota. Postidio se, a? A čuš, ja imam 5-6. I kod cigan. A? Čuš. Da se ruši. To nije gotovo još. Ta hala je, tu halu dobijamo, ali zato nisam čuo. Kao treba stolica da se promijera. Nemam pojma. Opet je slomio. Kao su cigani te bre iz fudbala, Đurića.